dobrodošli u novo izdanje vaše emisije Subotom u 6. Danas tema afrodizijak savremenog doba. Šta bi to moglo da bude? Kada pričamo naravno o muškarcima, ženama ili ženama i muškarcima, vidjet ćemo i čućemo, odnosno vidjet ćete i čuti šta to naši gosti misle o tome. Pa možda možemo i da postavimo kao neko podpitanje ili ti pod temu da li možda lajkovi na mrežama upravo su taj dodatni afrodizijak ili uopšte generalno afrodizijak. Ali naravno, kao što ste već i navikli, počinjemo sa muzikom. Dobrodošli u emisiju Subotom u 6. I sad vam otkrivam ko su to današnji gosti emisije Subotom u 6. Danijela Boračeva, voditeljka, novinar, je tako, boga mi ima nekenka. Marko Bulat, Marka, isto tako ne moram posebno da predstavim. Gordan Ugocu, koju ja znam godinama i numerolog, a uvek moram ovo da ti pročitam prezime. Ovo prezime, ja. Goca Dragišić. Tako da, dobrodošli u emisiju Subotom u 6. Čuli ste šta nam je tema. Šta je zapravo afrodisijak danas za ove, ajde da kažem, u ovo moderno dob? Hoćemo prvo, Marko, tebe da pitam, pošto si ti u manjini, evo, što se tiče ove današnje emisije, šta ti misliš?
Ako misliš na afrodizijak kao podizanje samopouzdanja, pošto si malo pre uporedila sa nekim lajkovima, ako na to misliš, ili afrodizijak, ne znam, mislim da je različito kod muškarca i kod žene i da je različito od individue do individue. Zavisi kakvi su ti motivi u životu, takvi će ti biti i afrodizijaci, kako ih ti nazivaš. Kod muškarca, šta je muškarcu podiže samopouzdanje? Pa ne znam, nekom da se pogleda ovo gledalo posle teretane, a nekome da pogleda sliku koju je naslikao, nekome pesmu koju je napravio. Da pogleda u koliko para ima. Sve zavisi, da. Možda da. Ode u banku broj pare, ne znam, da bi shvatio kako je. Ne znam, znači stvarno je to individualno, a u suštini je sve to nevažno. Ali evo, sad je Marko rekao da je ipak drugačije kod muškaraca i kod žena. Kako? Šta misliš ti, Danijela? Drugačije je zato što muškarci vole očima, kao što znamo, a žene vole ušima. Dakle, normalno je da žena želi da bude i mažena i pažena i da se daju komplimenti i pažnja. A muškarcu, bar po mom mišljenju, bi trebalo nešto drugo da bude važnije. Jer za mene sada da kažeš muškarcu ju što si lep, čak mi je malo i onako kao, ja da sam muškarac, meni bi bilo bez veze da mi neko kaže ti si lep muškarac. Dobro. Pa zato što... Muškarac treba da bude malo rustičan i grub. Malo mora bude muško. Muškarac treba da bude muško. Pa to je. Nekako muškarci su preuzeli da budu više ženstveniji od žena. Tipa ulepšavaju se. Ne znam, prave nekakve kao tako neke poteze koje ne liče baš na muškarca. Ne znam nikako da objasnim. I sada meni je mnogo bitnije da muškarac bude pravo muško, bre, da zna da kaže, da zna, nego da li je zgodan i da li je to što kaže Marko u teretani napravio pločice na stomaku. Ne, muškarac treba da ima druge kvalitete. Ali ponekad ima i to. Ali može i takav muškarac da bude lep. Ja ne znam. Nemam ja ništa protiv lepih muškaraca, da se razumemo. Ja samo kažem da to ne može da bude prioritet. Ne može muškarcu da bude prioritet da mu žena kaže još tu si lep. Vidi, ja, znači sad malo se moram umešati, s obzirom da sam iz Bosne, ja jako volim one, znaš, kako bih rekla, grmečuje, znaš, ovo je to. Gorsake, gorsake. Znači, ne mora da bude ni lepo. Ne, jako je važna duša čoveka, prvenstveno, a sve ostale, što kažu, sitnice. Barem meni lično, ja volim da čovek bude čovek, da ume da uskoči u situaciji, da zna da odreaguje u određenim momentima. To je jako važno ženi. Naravno, smatram da žena treba da bude i mažena i pažena i da negde ima mesto u porodici stvarno kao žena, a muškarac zaista treba da bude zaštitnik. Ne ono sad kao, znaš, doteran je, sređen je, treba da bude, ja volim doterane muškarce, ali opet da ima i tu snagu muškosti da pokaže i svoju veličinu kroz to. Da kaže, idem da sečem drvo. Dobro, Marko, mislim, verovatno, znaš, Danijela sad još i potvrdila da žene vole da im se stalno udaljuju kompliment. Ušima. Da, ja tu kasnijem stalno. Sa isporukom tih. Tako da je istina što je rekla. Jeste? Sa nekim godinama dajem primer, zapričam u Mariji, ono, našminka se i sprema se da izađem, a samo što izađeš iz kupatila nisi mi ni rekao da sam lepo. Pa dobro, vi uopšte neke stvari ne primećujete, te sitnice, to ženama smeta. To je upravo ono rekla. Imamo slučajeve, ja sad pričam i o mojim klijentima kroz ovu celu priču, žena koja je bila večito crna, znači tamnu kosu, to ne možeš da ne primetiš, i otišla je skroz u plavu i ona kaže, čovek uopšte nije primetio da sam ja druge boje kose. Njen čovek, muškarac, njen muškarac. Oni to ne vide. Da, oni ne. Da, neki vide, neke ne vide. Mislim, onima koji je fizički izgled najbitniji, oni vide i najsitniju promenu, a ovi kojima ništa nije bitno, oni ne vide ništa. Ništa, da. Tako da i tu već znaš da nešto nije u redu.
Pa da, a recimo kada pričamo o tim, ja sam rekla da može da bude i kao neka pod tema zapravo da li i koliko ti lajkovi na javnim mrežama utiču na podizanje tog samopouzdanja. Svi se nekako utrkujemo, pa eto, stavljamo brojne fotografije, pa je onda to sve nešto upeglano. To više važi za žene. Zato što žene kad kupuju telefon gledaju koliko kamera imaju megapiksela. Tako je, da. Muškarac to nema, mene to ne zanima apsolutno. Dobro. Znači, hoćeš da kažeš da malo preteruju žene u tomu? Da preteruju? Ne da malo preteruju, nego dajem ti primjer, ako pevam na nekom veselju ili ne znam šta god, tačno vidiš neko ko je zavisnik od toga. Prvo se slika, jedno 15 minuta se slika iz raznih uglova, daje telefon, pa idu selfie, pa neko da je slika sa mnom ili s ovim ili s ovim. Pa se snima, pa? Ne, ne. Onda, posle toga ide 15 minuta sigurno do 25 minuta selekcija. Da se izabere fotografije koje će biti najadekvatnije. Pa onda ide, ne, ne, onda ide 10 minuta konsultacija, šta misliš, ova ili ova, ti dok pevaš sve vreme gledaš da taj neko uopšte ga ne zanima ko peva, šta peva, koja pesma, e onda idu filteri, malo ovo ono, to ide malo obrada, onda se znoje ruke na ono, objava, ko da je nuklearni rat, da se objavlje, da li sam dobro odabrala, e onda kada rokne sliku, onda sedi i svaka dva minuta, ma koji dva minuta, samo gleda koliko ima. Da li, ko je gledao, nije gledao, da li ima komentar na lajke? Ne, ali to su stvari koje je malo zastranjivanje. Da, to je malo zastranjivanje, ali složit ćemo se svi da u poslovima kojima se mi bavimo, i Drina i Goca, i Marko i ti, i ja, mislim, te društvene mreže su jako bitne i nekad, mislim, donesu ti i neke nove poslove. Tako da, ukoliko ti radiš na tom Instagramu nešto, ukoliko želiš da predstaviš sebe na druga, evo, ja ne primjer, delim svoje modne neke kombinacije, zato što se bavim modom i model sam, uvek sam delila ove postove sa slikanja emisija, komentare, čak ljudi koji mi pošalju neki komentar koji je lep i primeran, nije nešto budalaština, ili moje recepte koje kreiram o zdravoj ishrani, i tako da moja publika prati to što ja delim i meni je važno da njoj dam ono što želi u najboljem mogućem formatu, i sada to je moj posao. Tako da, kada se društvene mreže koriste u te svrhe, ne vidim ništa loše u tome da se posveti pažnju. Mi ovdje govorimo o dizanju samopouzdanja i o ovoj temi. Da, da, da. Ali svakako, Instagram je negde i koliko može da pomogne, toliko može i da odmogne, jer ljudi, pogotovo ove mlade generacije, počinju da žive nekakav stvarno izmišljen život, da se ugledaju na neke ličnosti sa Instagrama koje uopšte ne izgledaju tako kako se predstavljaju, koje ne stavljaju. Onda prepadneš se kad ih vidiš. Da, i onda te devojčice krenu da fotošopiraju svoje slike, da se filtriraju, da se ne predstavljaju onakve kakve jesu. I onda u jednom trenutku kada poveruju da liče na ono što su napravile, kreirale, to je ozbiljan već psihološki problem. Zube padnu u depresiju kad se vidi stvarno kako izgleda. Kad se vidi kako ujutru izgleda. Za ne peru zube. Nama je u našem poslu važna ta društvena mreža, da li Instagram, Facebook, šta god već, zato što mi predstavljamo neki posao čime se bavimo. Dok većina mladih devojaka, mislim, ne znam šta predstavljaju, oni imaju po 19-17 godina, izgledaju zaista kao da imaju preko 26, 7, pa čak i 30. Mislim da malo i roditelji tu greše, da se izgubila ta neka smernost, šta je bitno, šta nije bitno. Da li je bitno da devojčica od 13 godina bude na Instagramu? I onda pričamo o nekim drugim temama, što sad nećemo, naravno, ali mislim da i roditelji dosta greše oko tih društvenih. Pa tu je roditeljima jako teško. Sa svojom čerkom koja ima 16 godina na tim temama. Ali tu je i društvo i njeni prijatelji. Da, ali ona meni pokazuje sada svoje drugarice iz škole. I kaže, mama, ti se sviđa ova. Ja pogledam, one su sve iste. Jer oni koriste iste Snapchat filtere. I one sve liče jedna na drugu. Ja kažem, ali Nikola, oni se ne razlikuju. Pa kako se ne razlikuju? Vidiš ovo i ovo. I dobro, ona fotošopira slike. Znači, one sve fotošopiraju svoje slike. Da, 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 da. Već su sad počele, eto tako kao malo. To je jako opasna stvar. Ali to je i zahvaljujući i TV programu i javnim ličnostima koje se predstavljaju ne tako kako zapravo izgledaju. Ja, na primjer, nemam
nemam problem stvarno da podelim fotografiju bešminke. I delila sam i videe bešminke kada se radi o nekoj humanitarnoj akciji. Zato što imaš samo pouzdanja. Što je potpuno normalno. To je to, nego zato što ja znam ko sam. Meni ne treba to. A oni koji nemaju samo pouzdanje, oni moraju malo to da nešto ulepšaju, ulickaju. Ajde da vidimo šta muškarci, šta vi mislite, zameraju ženama. Znači, naravno, sa kojim se od navedenih stavki slažete. Evo, idemo. Kritikovanje drugih žena, generalno znači kritikovanje žena, izljivi ljubomore, kada stalno traži pažnju žena, kada žena priča u šiframa, nije direktna, i šoping do iznemoglosti. Šta mislite, ajde Goće, krenem od tebe, šta misliš da muškarci zameraju generalno ženama? Da li se slažeš sa nekom od ovih navedenih stavki? Nisam čula. Mislim da je ljubomora na prvom mestu, barem to je ono što mogu iz mog okruženja da kažem. Pa dobro, to ne podnose generalno ni muškarci, ni žene. Pa da, ali to je nekako i dalje prisutno. Znači, šoping, neće u šoping da idu, to zaboravim, neće muškarac da ide u šoping, barem ja nemam takve iskustva. I generalno ja kao žena volim sama da idem u šoping sa drugaricom. To je, nemam za dušu, znači muškarac tu off. Da li kritikuje druge žene? Pa ima toga, da. Misliš da im to smeta? Pa, ta žena priča o drugoj ženi, znaš, sad to... Jao, vidi kakva je gozda, ja ovo vidio, dobro. Ovaj moj zna da prevrće očima, recimo. Da. Dobro, ali vidiš, možda ona ima manjak samopouzdanja, pa onda zbog toga primećuje... Pa može biti. Ta žena priča u šiframa. A ne kaže nešto direktno, nego sve oče nešto izokola da, ne znam, sazna ili da mu stavi do znanja. Ja to odmah u oči sve kažem šta imam. I on onda pobegne. Da, najčešće. I znaš što najbolje. Pa ne znam, ja mislim da žena ako ima i to svoje samopouzdanje, što bi pričala u šiframa? Ja kažem imenom i prezimenom. Ako me nešto smeta i ako me neko povredio, izneverio ili ne znam nija šta, kažem imenom i prezimenom. U svakom slučaju, ako sam dobro zaključila, ti si rekla da najviše misliš da ovi izljivi ljubomore najviše smetaju dobro muškarcima. Šta kaže muškarac? Muškarac. Gostu studiju. Ljubomore, ja mislim da i ko muškarac i ko žena, mislim, ne. Isto ljubomore, tako, izljivi ljubomore, dobro? Ovo za pažnju, to znamo da su sve žene takve. Pa ne znam, isto recimo to u šiframa ili direktno, ja sam isto uvijek za direktno. A misliš da može malo da iritira muškarce to kada žena govori u šiframa? Pa ne znam sad kakve su šifre, ali uglavnom kad ako varaš ženu, onda je u šiframa. Ako ne varaš i u redu si, onda niko nema šifre, treba bude sve transparentno. Ona reklama za kredit u banci. Sve treba da bude otvoreno, pogotovo u braku, što mene tiče. Otvoreno, kažu, smeta mi, ne znam, ovo skloni, nema dosta za sobom. Znaš šta? Ajde da čujemo. Znaš pa, pokušavaš okolo, kažu, smeta ovo. Ajde da čujemo Danielu. Ja ću da krenem onako po tačkama. Znači, kritikovanje drugih žena, mislim da nije muškarcima problem. Jer žene kada kritikuju, oni to ni ne slušaju. No, žene uglavnom kritikuju modu, kako se obukla ili nešto tako. Ali ja ću pre to da pričam sa drugaricom nego sa partnerom, bilo koji on bio da pred njim ogovaram, jer muškarci to i ne zanima. Dobro, ja generalno volim i sa muškarcima. Izljeve ljubomore, to se izljeve ljubomore, meni je grozno i za muškarci i za žene. Znači, ne podnosim i one ljubomorne posljednje žene, a tek muškarci. Jer sam ja neko ko stvarno drži do svoje slobode. E, sada, muškarci na više načina ispoljavaju tu ljubomoru, to može i da bude. Znaš, ponekad neka kao briga je zapravo kontrola nad sobom. To znaju muškarci vrlo vešto da manipulišu time i to je zapravo jedna prikrivena ljubomora, ali to čak može da bude i simpatično do neke granice, do neke. Kada žena stalno traži pažnju, žene uvek traže pažnju, muškarci moraju to da znaju i ako žele da zadrže te svoje žene, moraju... Ako se javim ženi, ostanite li u emisiji, već je prošlo pola sata, nisam se javio. Kada žena priča u šiframa... Ne mislimo mi na tu pažnju, Marija. To može isto da guši ženu, samo da ti... Da, ne mislimo. To banje, banje, bojene i tako dalje. Kada žena priča u šiframa, znaš što ona priča kada... Kada te pita partner, pa šta ti je? Ja ti kažu, sve je u redu. Da. U tom trenutku on treba da zna da će mu se zagorčati život. Da nije ništa u redu.
da će mu ponovno se napraviš pakao od života. E, to je to što muškarci i žene ne razumeju. Tu uvek je taj mali kamenčić poticanja. Znaš, kao žena kaže, nije mi ništa i ona očekuje da u tom trenutku je neko zagrli i kaže, ljubavi, bit će sve u redu. A ako muškarac krene, pa šta je sad? Uvek si ovo, uvek si ono. Onda žena se povuče u sebe, onda bude ljutnija, onda se ne priča i onda to dođe, ode u... A ovaj shopping do iznemoglosti, neki muškarci, neki muškarci... Bitno ne učestovati u shoppingu. Ne, neki muškarci... Da muškarac ne daje pare za taj shopping. Naproti, ima muškarci kojima to ne smeta, zaista. Ali oni tako kupuju nešto što... Kojima je lakše da daju karticu ženi, a da oni... Jeste, i da ona... Kupi ti samo sve što želiš i budi srećna i ostavi me na miru, tako ću ja da platim svoj mir ili to što nisam kod kuće. Pa i to je grozno, ne? Čekaj, ja moram da uletim tu, ne slažem se sa tobom, to nije prava motivacija. Ja sam par puta učestvovao u šopinzima i mene stvarno to umori. Zašto? Jer se proba 1001 stvar, pa onda ideš, ne znam koliko radnje, onda se vratiš u onu radnju od pre 7 kipa i kupiš i ja. Ja tako želim. Ja sledeći put sedim, pijem kapu, vi radite, šta hoćete, to je to. Ima takvih muškaraca, isto koji tako. Ima, kako da, evo, ja volim da šopingujem. Ja vidim stvar, kupim, izađem. Jeste, ja volim da šopingujem, ja kad mi se nešto sviđa, ja ne idem po prodavnicama da to, ja to kupim. Ja idem direkt. Ali recimo moj, jeste, ali moj suprug, recimo, bože, on se isprobava, on ide, eto, na primer. Eto, ima i takvih muškara. Ima muškara, da su sretni u tom smislu od žena. Da, ja idem ciljeno u šoping, ja nikad ne idem u šoping. Šta mi treba, tačno imam u glavi šta želim da kupim, kad mi ne treba ništa. Meni inače šoping smara, ja ne volim da idem. Dobro, ja volim, ne mogu da kažem, ali ne mogu da provodim nešto nervozom, pa odeš u šoping. Recimo, to se meni događa, kada sam preumorna, kada... Pa, kad sam preumorna ili ne znam, neke stvari mi ne idu. Onda se otvara šoping. Yes. Aha, pa dobro, ima toga. Bože, kad sam preumorna, ne bi mi palo na pamet. Ima toga. Ima toga da onako malo povrati neku energiju. Međutim, apropo ovog, da treba više manje sve nekako reći otvoreno u braku u vezi, jeli ti muškarcu ili ti ženi, jeli? Pa, ali ne znam... sad bar meni, ja se sećam kad sam bila mala i ono bake kako su nam govorile, paze, ipak ti budi mudra, znate ono kako su stari ljudi govorili, nemoj ti njemu baš sve to otvoreno, nešto ti ipak ostavi za sebe, ne mora on baš sve da zna. Šta kažete o tom? Naravno da ne treba sve da zna, ali ako mi nešto smeta, naravno da ću da mu kažem. Pa naravno, ali vidiš, to negde ide i sa zrelošću, sa godinama. Kako treba dišeš. Sad postoji neka mera. Znaš, šta ćeš da kažeš, kako ćeš da kažeš. I naravno i kada ćeš da kažeš, a ranije si znao preko poruka, tako da, znaš, kreneš da zvocaš i nekada to, znaš, raziđeš sa čovekom preko poruke, mislim, glupost. Pa dobro i to se deša. Mislim, da. Ali sad, kad si u nekim normalnim, zrelim godinama, 30 plus. A mi smo Daniela. Ne, pa 30 plus. Svi smo ovde 30 plus. Onda to nekako sedneš pa u 4 okre razrešiš situaciju. Ma kada može da se razgovara, sve može da se reši. Sa tom osobom sa kojom. Sa tom osobom. A kada ne možeš da razgovaraš, kada neko ne želi da te čuje, bolje ne pokušavaj. Znaš, nema smisla, samo se troši energija. Neko želi da se čuje, neko želi da sarađuje. Da, i nađemo moment kad žele obe strane da sarađuju. Znaš, bitno je da obe strane sarađuju. Tako je. Marko, ti slušaš šta mi pričamo uopšte? Marko, ti isključio. Šta kažeš ti na ovo? Da otvoreno kad ti nešto žena kaže to, to, to i to, tebi to smeta? Kad ti neko... Ne, onda ne smeta. Zavisi da li su... Da li upravo? Ne, zavisi da li su... zahtevi ili je molba. Pristup stvarima, znaš, samo kad ti neko kaže, aj pomeri se odavde, ili izvini, ili možda se pomeriš. Dobro, naravno. To, naravno. Pristupa, ti ko si mi neko je pomeri, ma neću se pomeri nikada. Namerno, jesu, da. Nikad po cenu života. Ako postoji neka ljubaznost, neki pristup, možemo sve. Ako ima neki stav ko, ono, ne znam, sila jačega, iz pozicije jačega ili ne znam čega, onda ti mora pokazati svoju snagu da
Da ne govorimo o braku, govorimo o životu. Dobro, generalno. U životu i kroz život. A da li je možda, pa ne znam, to uvek pitam, pošto su gosti naše emisije uvek poznate javne ličnosti. Da li je vama javnim ličnostima mnogo bilo nekako teže, odnosno, pardon, ne mogu da kažem vama, vašim partnerima. Ipak ste vi neko za koje, kako bih rekla, pa onda tu možda da bude i malo više ljubomore. Ti ideš, Marko, pevaš, tu su i brojne žene koje hoće da se slikaju sa tobom i tako dalje i tako dalje. Koliko je, si razmišljala o tobe možda u nekom momentu zaista? Ja sam, ali ja sam rekao, to nije moj problem. To je njen problem. To nije problem, to je problem u nekome ako postoji problem. Ja ne mogu da rešavam taj problem. Da, svi ti partneri koji imamo... Znači, neko mora se bori sam sa sobom, da nadlada samog sebe, da bi mogao da ide dalje, da se ne... Da ga bilo koja negativna energija, bilo šta što te grči, to je biće. Ti to moraš da zbacuješ. Znači, stvari mora da ima i baš dosta samopouzdanja, između ostalog, to je ovo čemu... I poverenje. Ali borba. Ali borba mora da bude. Da se boriš sa sobom. Kako, na koji način? Pa eto, da se boriš sa sobom. Da budeš bolji. Sa sobom? Sa sobom. Čovjek kad pobedi sebe, ne može mu niko ništa. A to je najteže. A onda se me pitaš, to vidiš da znaš samo. Pa to svi znamo. Ja mislim da ne znam ko to ne zna. Šta kažete vi, dame? Pa ja nisam imala taj problem, s obzirom da je moj dečko isto u ovom poslu. Mislim, televizijskom i pozorišnom, tako da mislim da je najvažnije to da imate poverenje jedno u drugo i da to je to. To je to samopouzdanje, znaš. I kad žena nema toga samopouzdanja, onda ide i juri i grebe, a dobro i muškarac isto. Razumeš? A i naravno i muškarac. Ali mislim da u principu najvažnije je da ti negde odrasteš. Zato su tu negde potrebne možda i godine da bi došao do tog nivoa. Da bi razumela na pravo način. Ma neko niz godina, ma ide sve gore i gore. Pa ima i toga, da. Što? Ma ajde, ne pitaj. Evo, ne je vezno za mene. Još gore ponašaju se muškarci, još gore. Žene isto. Da, u krivu. Baba devojke, znači. U muškoj menopauzi se dešavaju strašne stvari. Pa da, ali uglavnom se priča o toj ženskoj menopauzi. To s vremenom nije baš sigurno da s vremenom sad trebaš. Mnogo je o izraženju ponekad. U kom smislu? On se zaljubio u mnogo mlađe. Po detinje, od lepe. Pa ili se zaljubili odjednom, želi nešto drugo, ili slobodu, ili ko zna šta već. Znaš, mislim, postoji i toga. Znači, kod muškaraca isto to je jako primetno, kao i kod žena. Ja ne isključam to ni muškarci, ni žene. Ali kada god se priča o godinama, kao u nekim godinama, umesto da budemo mudri, mi poludimo sve više i više. Ima i toga, da ti kažem. Ima, ja znam, kroz moje klijentkinje koje su vrlo uspešne žene. Znači, pričamo o uspešnim ženama, ne nekim ženama sad, ono, kao majka i ništa više od kuće. Žena koja je uspešna, sa dvoje dece, ostavljena od strane muža, kada je on imao 55 godina. Klasika. Znaš, 55 godina, čovek je, on je uspešan, ali je našao devojku koja može ćerka da mu bude tipa 22, 23 godine. Znaš, mislim, to se dešava, mi to ne možemo da dešava se, nažalost. Ali ja ne bi omalovažio, molim, samo pošto ste uspešna žena. Za mene je uspešnija žena ta koja je podigla troje dece i izvela na pravi put, nego koja ima karijeru i platu od 5000 eura mesečno. Za mene je uspešna žena ta majka koja se posvetila svoji deci. To da, to se ne bi odvajao kad kažeš šta. Razumete, tu se zalazimo u domen šta je za nekog uspeh. Ma to je različita stvar, nego pričam o ženi. Ova žena je uspešna i pored toga ima dvoje dece. Pa da, ali pitanje je kad viđe majku i kakav odnos imaju sa majkom, ako je vam uspešno, pa razumete. Znači, ne može da ide jedno s drugim, jer je odricanje veliko. Bilo kojom karijerom, ako želite se bavite, budete u samom vrhu, pa i sportista, pa ima trening, ima pripreme, ima karantine, ima... Kao imaš milione, vamo dvoje dece nisi vidio, žena ti ima tri ljubavnika. Pa dobro, to sve ima. Ima to, ima priča. Kao uspešno se tu bavio, a raspodi se život. Ali ne, to se dešava. Trebaju prosto partneri da mogu da se nose sa uspehom onog drugog.
Ukoliko krene da postoji ljubomora, ili u smislu ljubomora, ne u emotivnom smislu, da li ti ćeš njega prevariti ili on tebe, nego u smislu takmičenje ko je bolji, ko je jači, ko je ovakav, ko je prepoznatljiviji, ko je uspešniji, to može da dovede isto do problema u braku. Pogotovo kod muškarca. Pogotovo kod muškarca. Zato tu muškaraca koje pravi muškaraca, ko žena želi da predstavi da je verovatno ona važnija neka figura tu, tu dolazi do problema zato što pravi muškarac to teško izdržava i trpi. Ili ne de Bože ako mu muškarcu ne ide posao. Da, a žena recimo u nekom momentu bolje zarađuje. Stani, zašto ne bi trebalo biti razumevanje? Ja govorim za muškarac. Generalno. Ja bih volao da ja ne radim ništa, da neko radi, da ja budem s decom, je bilo ekstra. To se vraćamo na te od početka našeg razgovora šta je afrodizijak. Meni se čini da je, bar to iz mog ugla, ja ne moram sada da budem u pravu, da je žena mnogo veći kompliment muškarcu dala ako mu je rekla ti si oslonac porodice, ti si pravi muškarac, ti brineš o nama, ti si stup te porodice, ako ga je pustila da bude muško, da bude zaštitnik, da bude taj koji brine o svemu, da bude i tako dalje, nego da mu kaže ti si lep. Razumeš? I da ga podržava u tim usponima, padovima, da bude tu pored njega. I obrnuto. I obrnuto. To zavisi i od temperamenta i žene i muškarca. Muškarca, da. Naravno. Ajde, idemo na još jedan muzički spot. Gledamo, slušamo Marka Bulata i onda se vraćamo svakako u studio. Ostanite za emisiju Subotom u 6. Čas, negde daleko, u drugu zemlju, za boljim sutra. I kad se budiš, ne budi tužna, mi smo još ovde, budni do jutra. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Čas, želim ti sreću, pronađi ljubav ili je ukradi. Ako se nekad slučajno vratiš, mi smo još ovde, zauvek mladi. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. O
ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava. Da, gledamo i komentarišemo. Jes, jes, divan. Ali reč, teška reč, jaka reč, kažu, može da ubije. E sad, a koja to reč je onako najjači afrodizijak za muškarce, a koja za ženu? Šta mislite to? Opet zavisi od individua. Ne, pa ne, sad generalno. Pa ne, jeste tako. Mene interesuje što se vas tiče. Na početak razgovora, kao šta je afrodizijak za muškarca, pa kako za kog muškarca. Nekom muškarcu je bitno da mu kažeš medu brundo, ne znam, mišu moj, bebice moja. Nekom muškarcu je bitno da mu kažeš ti si moj stup, ti si moj oslonac, ti si moje sve, ti si moja snaga. Znaš, kako, kod koga prosto? Dobro, mene interesuje koja reč izgovorana je tebi. Da zipneš, ja mislim da... Ja mislim da... Šta ti rekao sam? Da zipuje, faj, da kompresu u jednu reč. Da zipuje. Ja mislim da je reč volim te, tako ja kažem sve. Kada je reč volim te, onda sve može da se reši. Kada je reč ne volim te, ja bi išao na nivo iznad, na high level. Znači, obožavam. Pa da, ali čekaj. Ali, znači, želim te je i volim te i lepsi i sve ono od malo... Ali tu može da se manipuliše što se toga tiče. Vi možete, može neko da kaže volim te, ne samo, a to volim te da bude lažno, samo da bismo dobili nešto pa i ostvarili ne, pa neki cilj. E pa zato ti kažem, a želim te, tu ide i volim te. Znači, ako me voliš, pa onda ne mi želiš. Pa ne ide, mislim, meni u volim te ide i želim te. Aha, ja, mora prvo. Aha. Aha. Da li je kokoška ili jaje, to je ta priča. Da li je želim te ili volim? Dobro, ima neko ko voli, ali ne želim. Da, volim te, ali imaš 200 eura, znaš, posle 5 minuta ti traži 200 eura za nešto. Ja. A želim te, možda se desi odmah nešto i ostalo ti 200 eura. Ko možda nema veze sa ljubavlju, Marko? A kako ne, želim te, nekim s kim si u braku. Pa ima i ta želja bez ljubavi, Marko, kako? Pa kako ima? Onda ja ne trebam, ako to postoji, onda ja ne trebam. I ta fizička želja, prosto se neko... Zato ne treniram, razumeš, zato ne treniram da budem... Pa nisi upao u krizi srednjih godina, vidjet ćeš ti. Ne, zato ne treniram da bi bio siguran da me želi hvala. Dobro, ali ti dobro izgledaš. Hvala, stvarno ne treniram. Dobro, ali nemaš potrebe za njima, nemaš ni vremena. Nemaš potrebe, ja bi te viru. Nemaš ni vremena, tako. Kad ste rekli, od 55. ću da se bacim na trening. Tako, ne, ranije malo ranije. Zdrava ishrana i malo definicija. Znači, ništa, ja prosledit ću Maki, moj kuvar, da te hrani zdravo, da skineš stomak, ako ga nabaciš, sad ga nemaš. Ma ne, to nego da ne nađe mlađe, onda će ti da budeš kriva što sam našao mlađe. E, pa nemoj da budem ja kriva, molim. Gledaj, čuti, kakvi kuvar, ne čuti, nemoj molim. Da, vidiš, mi o tome nismo ni razmišljali. A čekaj, gotovo. Ne, zašto ste spomenuli malo pre, da to pune polke, ili tako? Jesmo, da taj problem, da, iza srednjih godina. Sa godinama su zreli, ba, dje polude su godine. Vidjet ćemo. To sam ja. Sad ćemo da im vratimo situaciju. Ja sam konstant. Ja nema problema. Da vidim ja nešto, meni to... Niste me uverili baš apropo toga. To volim te, želim te. Šta? Nisi dobila. Pa nisam, a dok vam se nešto u celofan uvijeno, ali ja ne dobih taj odgovor. Šta je afrodizijak za ženu, šta za muška? Koja je izgovorena reč, Goćo? Za tebe. Evo, ne interesuje me za svakog drugačije. Mi se to podrazumemo ako si sa nekim u vezi, u braku, da ne možeš da budiš sa nekim, ja čisto radi reda.
Ako si u braku, mada, ima i takvih brakova. Dobro, ima i takvih brakova. Naravno. I kakvi te brakova. Ali mislimo na one stvarno prave. Ali uzmimo da smo ovde normalni. Uzmimo to u obzir. Uzima u to. Malo što ste ne primili u ekipu. To. Da, to. Ali meni je to zaštiti ću te, pomoći ću ti, vrlo važno. To je mnogo važno. To mi je, ono, to me radi, kako bi ti rekao. To je afrodizija. Da, za mene. To kažem, muškarac mora da bude zaštitnik, mora da bude osnovan. Mora da bude tvoja snaga. Šta ti treba tu sam? Ajde sada kad se već tako rekla, ja moram iz muškog ugla da kažem da ja kad sam klinac bio, da su postale tako neke problematične devojke. U kom smislu problematične? Devojke koje su volele da prave frku da se muškarci biju zbog njih. Da. Verovatno njih to radi. Sad će ovaj Alfa mužijak, ona ih je zakačila. Dobro, ima je toga i danas. E to ono podsjetilo na te neke pijačke. Ne, ali nisam je mislila u tom. Nismo mi mislili. Dobro, znam, ali govorim. Ovo je definitivno ta prodizija. Ako da nešto ne proglasim, to su muškarci koji se tuku po kafanama ili nasilni. Jer ako muškarac može da bude nasilan prema drugom muškarcu, može da bude nasilan i prema ženi svojoj, i prema detetu, i prema životinju. Tako da, to ne, nismo mislili na tu vrstu zaštite. Nismo mislili na onu generalno žalčicu kad dođe do nekih problema. Ali naravno, kada je muškarac pravi, ako neko uvredi njegovu ženu... E, šta onda da radi taj muškarac? E, onda mora da bude muško i da kaže. Šta, da se bije? Slušaj, bre, ne da se bije. Ne možeš tako da se ponošaš ti sa mojom ženom. Pa dovoljno je rečima. To ide šamar odmah, kakav razlog. Čak i šamar, eto, tu priznajem šamar i muškaraca koji na to čute. Da, ima muškaraca koji na to čute. I onda budu i čak i prijatelji sa tom nekom osnovom. Znaš, mislim, budu u dobrim odnosima, jer taj je neko moćan, pa ne smaš baš da mu se zameriš. Ajde, Bele, laži žena. Znači, koji od navedenih laži ste najčešće izgovarale, drage dame, a Marko će da kaže koje Bele laži najčešće slušao i sluša možda. Belu Ciganku kao pesmu sam slušao. Ne smeta mi što gledaš druge žene. Obožavam fudbal kao i tvoju mamu, ne pričam o tebi drugaricama, gotova sam za minut. Ajde, Marko, šta mi je? Ne, ovo samo poslije. Šta ti najviše slušao? Ne, ovo nije izgovoreno nikada. Nikada? Ne, ovo prvo nije izgovoreno nikada. Nisi čuo nikad ove bele laži žena? Ne, bilo ono fazon, slobodno prokomentarišimo, ne bi ušao u Minsko polje u životu. Ja, kao, ne zavim. Da, prokomentarišem, ja ne čuju lepotu, ne, ti si najlepša. Ne, ajde, ozbiljno te pitam, ne, ja, ostavim pistol. Fudbal ne gleda, ona, sa mojom majkom je imala odnos kakav je imala, ovo, verujem da ne, priča. A ovo gotovo sam za minut. Šta će da priča? E, to je to. E, to. E, to si čuo, verovatno. Ja mislim, kod svih. Da. Kod svih, više. Pa da. Ali ona optimistički krene na vreme da se sprema. Ali? Ja stvarno ne pohvalim. Ali nikad ne sprema. Nikada, ne. Ali ona stvarno krene na vreme. Dobro, ali ipak je treba malo više od minuta. Pa da, i onda, jel, kosa ovako, dobro, onako. E, pa. To je meni interesantno, ali zašto pita pogrešnog čovjeka? Zato što? Pita pogrešnog čoveka. Pa meni stano se jedno, da li vezan rep ili je puštana kosa. Ali ona želi za tebe da bude lepa, pa ti joj malo da je pomogneš, da joj kažeš, evo, kako se tebi, kao muškarci. Znam, ja se upučem, pitam, ljubav, mogu ovako, ti lepo ovako. Pa naravno. I toga. Naravno, ja to neću da bitu život. Kako? Mene u životu. Ima toga. Ne, suprug pita, evo je mi ovo, šta misliš da ovako ide. Nikad u životu nisam pita. Isto me pita. Kada negdje izlazimo zajedno, kada se sprema. Pita. Treba da pita. Kad je nešto, recimo, neki važniji događaj ili negdje nešto meni. E, a to je jako važno. Znači, on kapira da ima više stvara od njega. Da li se slaže ovo sa ovim, da li ga obučeš, šta ti oblačiš? To su već dobre. To ne postoji. To su dobre stvari. Čudno, i ovaj moj je bik, kako to? Pa lepo ti kažem, taj neko čudan bik. Ne, ga nešto gotovo. Ti ti ga obručio. Ali kad mu se neka kombinacija ne sviđa, kad ja nešto obučem, neće reći, nego mi samo pita, ja znam, to je šifra. Aha, a ti oblačiš to, ja kažem, da, ili dobro, ja se što imam, kažem ovako. A ti ideš tako. To je taj znak ili ti šifra. Pa mislim, baš mi se nešto ne dopada. Ipak mislim da neku kombinaciju drugu, eto.
To su, na primjer, neke šifre. Ovo prvo kao ne smeta što gleda druge žene, može da ih gleda, ne može, pa ima oči. To je malo nepristojno. Ma ne, pa ima oči, ali ako to ovde baš nešto dublje, onda mislim... Da, ali dobro, ali da li su to bele laži žena? Koje onako, ste vi najčešće izgovarale možda? Ja nikad nisam izgovorila. Ni jednu, pa šta je bre ovo Uroš, ovo sve? Ovo žene, ove iskrene, ne lažu ni ovo. Vidite da je Uroš napisao pitanje. Gotova sam za minut, ja mislim da svi ljudi koji su televizijski, koji rade ovako neke poslove, da mi žene znamo da sam bila spremna prva, uvek. Mene nikad jedan partner nije čekao da se ja spremam, nijedan. Uvek sam ih ja čekala. To je za minut. Zato što moramo da budemo prosto, inače kad bi se spremale tako dugo, ne bismo ništa. Profesionalno. A recite mi ovo, ta mama i ta svekrva, to je toliko se uvek pravi, će neke fame oko toga. I uvek se priča kako uvek tu postoji nešto. Ja moram da kažem odmah, da demistifikujem, jer sam iz svog života shvatio u stvari šta je problem. A bilo je problem? Kod i majka, mogu li da znaš? Što svačija majka, bi volela da njegova žena, znači moja žena i bilo čija žena, brine o meni kao što je brinula majka. I iz majčinog ugla to je uvek nedovoljno. A to je nemoguće. Zato vam kažem, znači tu dolazi do... Sukoba. Tako je. Ako dolazi. Zato bi majka misli da žena nedovoljno i adekvatno dobro brine o njenom sinu. Mislim da je to kod svake majke tako koja ima sina. Ali možda isto tako je, znaš šta smeta i ženama. Ženama smeta što on, odnosno muškarci, često traže i svoju majku u ženi. Da. Pa to su ti Edipovi kompleksi koji se vuku iz detinjstva, muškarci koji su, ne znam, tetoviraju maminu ime na ramenu ili tako neke bolesne stvari. Znaš koliko ih ima? Ima, nažalost. I mame koje nijedna nije dovoljno dobra za mog sina, znaš, ima i toga. Tako da to su sada neke... Mislim, ja mogu da kažem da sam se sa svojim svekrvama slagala. Mislim, nikad nisam imala problem, taj problematičan odnos naja svekrva, nikada to nisam iskusila, a znam da ga mnogi imaju, da je to kada se ta majka ili svekrva meša u sve, kada misli da ta neka žena nije dovoljno dobra za njenog cenjenog sina i tako dalje, tu već mogu da nastanu problemi. I kada su ti sinovi nedovoljno hrabri da se suprotstave majici, da kažu... Ne, suprotno, ne mogu se suprotstave ženi pa zovu mamu. Mama, pomoć, pomoć. A što tu imamo? A, evo, imamo mi još tema, otvaramo, mislim, to se uvek nešto... Kako si rekla, kako si krenula, rekao imamo slušalca, gledalca. Ne, nemamo uključenje. Mada bi to mogli da radimo više manje, to bi bilo zanimljivo, verujem da bi bilo neki broj, dosta onako, boga mi, provokativnih pitanja. Mi smo ništa naspram tih pitanja koje bi sigurno stizala. Ali, kada pričamo zaista o tim, ajde da se vratimo na temu, znači šta je zapravo afrodizijak savremenog doba i da li su zaista ti lajkovi na društvenim mrežama, mislim, koliko doprinose tome. Rekli ste, jeste javne ličnosti, da je to jeste važno za vaš, odnosno našu profesiju i posao i tako dalje. Ali kako kažeš, odnosno kako gledate na to da zaista ti lajkovi prodaju neke stvari u smislu i što se tiče gledanosti emisije, i što se tiče recimo i tih nekih, kako bih rekla, i da biste dobili neki posao. Mnogi, jel tako, gledaju, aha, pogledaj koliko ima pratilaca, pa kako? To nije ni merilo, ali gledaju koliko ima pratilaca i koliko ima šlajkova. Kada sam aplikirala za posao, kada sam se dogovarala za posao, sam morala i da navedem broj followera. Svažno, da. Da, eto to. Da, mislim, u našem poslu je to važno. Ne moraš pitati da vidiš, oni samo odu na tvoj profil i gledaju, vide. Ja sam neko ko opet, ne znam, imam svoju agenciju i preusmerena sam živim kontaktima. Potpuno ti drugačije. Da, potpuno je drugačije. Da, posao je malo drugačija i druga priča. Ja vidim da, recimo, moji pratioci najviše vole kad ja stavim neke prognoze u narednom periodu, šta će se događati i tako dalje. Napravimo neki mini kviz, ne znam, napišite svoj horoskopski znak da vidimo šta vas očekuje u narednom periodu.
mnogo više nego recimo moja fotografija možda iz ove emisije, bilo koje emisije i tako dalje. Oni to vide, ali meni je važno, znači ja sam neko ko se bavi javnim poslom i ko u ovom poslu već 20 plus godina, važno mi je da stavim, znači, gostovanje moje, važno pa mi je da... Koliko to je plus za tvoj posao pa i rad? Plus, naravno, jeste da, jeste plus, ti ljudi više te pozivaju. Jeste, ali tako? Generalno, ja lično se ne zanosim time. Ja lično, meni je važno da ja radim, bitišem, da imam klijente, da su to ljudi stvarni ljudi, ja volim živu komunikaciju i to je to. Znate, mene znaju tako da zovu emisiju kao ajde imamo živa uključenja, ja to volim. Ja volim živa uključenja i Danijela zna, radili smo tamo na nekim televizijama i tako dalje, ali generalno važnost jedne strane jeste, ali meni lično u mom poslu, evo sad pripučujemo Danijela da su to tražili. Ne, pa mislim to stoji u CV-u, pogotovo u našim poslovima. Ti pošalješ svoju prezentaciju gde god ne pošalješ, ti pišeš i broj followera i mislim i to se prati. Pa ne samo to. Ti ljudi koji te prati, a ti možeš sada mi mislim, ima i taj gluposti ko kupiš, ne znam, neke brojke. Čekaj, a šta ćemo sa onim kupljenim? Šta ćemo sa onim pratiocima koji su kupljeni? Upravo pa je to to sam htjela da objasnim. Znači, ti kupljen, ti vidiš profil koji ima 300.000 pratilaca i ima 40 lajkova na fotografiji. Onda ti je sve jasno da su to kupljene brojke. Ili staviš video šta god. Ja nemam nekakav fundamentalan broj pratilaca, ali sa 39.000, mislim, ja imam po iznad 1.000 lajkova na nekim fotografijama. Mislim, iznad 20.000 riča na nekim recept jer ljudi to dele, to je sadržaj koji ja volim. I to je to, a ne sada... Ali ima i ono, stavim sliku, mislim ova slika će sada pokida. Moj lični stav, ono tipa prođe nešto tako bez veze. Snimim neki video o ne znam, prognoza ili ne znam šta čeka ove i one, to uzme maha, znaš koliko. Samo ti ovako, ona srca ode gore. Dobro. Znači, tačno vidiš šta prolazi. To je ono što ljudi prate. Znaš, kada imaš takav profil, sadržaj je to što ljudi prate. Jer sada fotografije, da, svi scrollujemo pa se zadržimo negde. Ja, na primjer, se zadržim na hranu i na neku modnu kombinaciju koja mi se dopada. To je to što me zanima. Dobro, svakako da, svakako naravno. Ali ti sada, ja vidim fotografiju lepe hrane i sada ispod nema recept. Mislim, ja prođem. Mogu da lajkujem tu fotografiju. Jako je važno šta piše. Da, tako da ja sam... Marko, nešto si mi se učutao. Pa Marko, to nema na estradi. Kako je to na estradi? Koliko je važno upravo taj pristup sa mrežama? Koliko je važno, koliko nije važno. Kada objaviš da izbaciš nov album ili pesmu, ono, ko da nisi ni okačio ništa, ali kada okačiš tako glupiranje s decom i nešto iz prirodnog života, to kod mene ima reakcije. Znači, i onda se ja pitam što imam ovo kao zbog posla. U stvari nije zbog posla, nego što ljude zanima neka druga strana. Opet, objavljaš ti svoje gostovanja na storije i ljudi koji imaju svoje profile, svojih lokala, isto to kače. Znači, neki vid reklame jeste dobar, ali mislim da je interesovanje više ovako na neko, na privatno, šta radiš. Da, ne znam, okačio sam sliku, Savu sam stavio, u Ceger sam ga stavio, ne znam, u Ceger sam ga stavio i okačio. I to tačno pre rata sam ovog Ukrajini napisao, u slučaju rata poneti samo neophodno. Najbitniji point je web koji si sin u torbi, imam i sa Doroteom isti taj dan fotografiju. Tako nešto se glupiraš s decom, ali opet to ne radiš da bi smišljao šta bi kačio na Instagram, nego ja se stvarno glupiram s decom, pa se slikamo, pa onda ajde da okačim nešto. Ali imaš ti ljudi koji se stvarno intenzivno i ozbiljno bave time i tačno onda rade fotografije, imaju sve fotografe. I onda ja još neću nikad dobiti onu kvačicu plavu, nikom u životu, zato što Instagram, taj softver, kako god da kažem, on računa koliko kačiš storija, koliko kačiš i ti moraš određeni broj storija, određeni broj ne znam čega da bi uopšte ti kvačicu dobio. Jesi ti po imenu i prezimenu taj i taj kad šalješ svoje podatke, oni vide to, ali softver
te ne prepoznaš ti toliko aktivno da bi dobio plaću. I to nisam ni znala da pravo. Ja sam aktivna na Instagramu, jer to da, ali ja to nisam. Nemam pojma, ne ja to ne znam. Da, nema. Ali ne mislim da je to tačno, zato što ima profil... To su mi rekli ljudi koji se bave stvarno time, softverski se bave. Ne znam, ne znam, nije ni bitno, nije ni tema. Da, dobro. Evo, izvolite. Ali afrodizijak, ti kad se navali afrodizijak, sama tema, afrodizijak, mislim da je vezano za šta podiže seksualnu želju kod partnera. To bi trebalo bude afrodizijak. U hrani šta je, pitajte šta je u hrani afrodizijak. Dobro to, da, ali mislili smo generalno. Jer ti si taj afrodizijak ubacila u sve. Ali ja mislim možda i afrodizijak prema životu. Znaš kao šta ti... U životu, generalno. To je više onda motivacija ili pokretač, a ne afrodizijak. A što se tiče afrodizijaka, ja bih rekla da muškarci što se toga tiče imaju sve više problema. Pa nema. U kom smislu? Mislim zato što u svim zabavnim emisijama se ti preparati preporučuju. Pa da, to su pitanja koje nemaju odgovor. Viš kako bi se Uroš učutao kad se ne rekao. Jo gospode Bože. Ajde pročitaj mi to, molim te. Pa možda ti imaš odgovor. Brzo i kratko. Ako prase hraniš lososom, hoće li imati više omega 3 makti? To je dobio pitanje pravo. Znači, prvo, prase ne jedem, ne jedem nikakvo meso, prase ne mogu da volim, a greota je hraniti prase lososom, jer prase ne razume šta je losos. Nema taj kapacitet i taj nivo stila da zna šta je losos. Ali mislim u kožuri, da ima omega 3. Ne, tu mislim na prase u onom smislu, ne pravo prase. Zašto jer se reč odvojeno, piše sastavljeno, a svi zajedno odvojeno. Pa to, moramo malo da ih komplikujemo. Zašto se reč odvojeno, piše sastavljeno? A svi za... Nemam odgovor na to pitanje. Kako je to pitanje? Bože, Uroše! Nema veze. Ja bih volala da nema veze gramatička greška, idemo dalje. Da li je zebra crna životinja sa belim štraftama ili je bela životinja sa crnim štraftama? Dobro. To je kao ono, da li je čaša poluprazna ili polupuna? Ja bih uvek rekla da je bela životinja, jer bela je asocijacija na nežnost, na nevinost, a crna je asocijacija na tugu. Tako da ja bih lično rekla da je zebra bela životinja. Dobro. Ajmo dalje. Marko, koja si ti pitanja dobio? Zašto je reč skraćenica toliko dugačka? Meni je taman. Da bi mogla da se skraće. Koje boje štrumf kada ga davite? Mislim da je ljubičast. Koja je prosječna brzina miša kad ga juri gladna mačka? Prosječna brzina, pa ne znam, sad moram, ne znam, 15 metara u sekundu. Dobro. Meni se tako potrefilo prvo ovo pitanje sa mojom modemnom kombinatom. Naravno, zato sam ti ga i dala. Da li se naranđa zove naranđa, jer je naranđasta, naranđaste boje, ili se naranđa naranđasta boja zove naranđasta ili je naranđasta? Sad ti još više, sad mi nisam. Znači, meni ovdje ništa nije jasno. Naranđu imam sad u ishrani i tako da je koristim u ishrani i meni je to sasvim dovoljno da znam da je zdrava. I naranđasta boja ti super stoji. Hvala. Imam detalje u kući naranđasta i volim tu boju. Da li se prvo probudite ili prvo otvorite oči? Ja lično se prvo probudim. Moje telo se prvo probudi pa onda otvorim oči. Da. Da li poštar sam sebi raznosi poštu? Što se mene tiče, raznesite poštara. Ajde, idemo na jednu kratku pauzu i onda se vraćamo u studiju, u emisiju Subotom u 6. A, kuvalo se. A, čitalo se. A, slavilo se. Mislilo se. Moramo da razdvajamo da bismo se spojili. Sa prirodom, sa zdravljem, sa održivošću. Otpad je resurs.
Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je nakon otvaranja brze pruge Beograd-Novi Sad, kojem je prošao zajedno sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom brzim vozom Soko, da Srbija na ovaj način ide u budućnost i da je ta pruga simbol napretka naše zemlje. Deo naših snova je počeo da se ostvaruje. Putovanje nam omogućava da obogatimo naše živote novim iskustvima, uživamo i da se obrazujemo, da naučimo da poštujemo druge kulture. Uspostavimo prijateljstvo iznad svega da doprinesemo međunarodnoj saradnji i miru širom sveta. I kada pričamo o vizionarstvu, uvek se setite velikog Žila Verna i često mislite o ovoj njegovoj rečenici. A samo hrabrost na putu čini da se put ukaže, govorio je Paulo Coelho, genijalni pisac. I na početku našeg puta kao sablasna prepreka nalazila se paradigma sa velikim P o Srbiji koja stalno kasni. Zahvalan sam građanima Srbije što smo imali hrabrosti da se uputimo put budućnosti i da rušimo paradigme stvarajući pri tom imidž jedne nove, moderne Srbije koja će biti motor ekonomskog razvoja ovog dela Evrope. Srbije koja privlači investicije i radnike. Srbije koja privlači prijatelje. Srbije koja ima prijatelje. Baš onako kakvog mi imamo danas u Mađarskoj i baš onako kakvog imamo u predsedniku vlade Mađarske Viktoru Orbanu. Rat u Ukrajini ušao je u 24. dan, a i dalje nema naznaka za skori prekid vatre. Ukrajinske vlasti navode da se borbe vode u Mauripolju, Nikolajevu, Hersonu i Izjumu. Kijev je saopštio da je izgubio pristup Azovskom moru. U Ruskom ministarstvu odbrane kažu da su prvi put u Ukrajini koristili hipersonične Kinjal rakete. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov rekao je da će saradnja Rusije i Kine biti sve snažnija s obzirom na aktualnu situaciju, prenosi Interfax. Saradnja će postati snažnija jer su u trenutku kada Zapad očigledno podriva sve temelje na kojima je zasnovan međunarodni sistem, naravno da mi kao dve velike sile moramo da razmislimo kako da se ponašamo u ovom svetu, rekao je Lavrov. U Srbiji je u poslednje 24 sata koronavirus potvrđen kod još 1868 osoba od 12.761 testiranog uzorka. Od posljedica virusa preminulo je 14 pacijenata, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Na bolničkom lečenju 888 pacijenata, a 46 se nalazi na respiratoru. Zamjenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić izjavio je da je grad Beograd doneo odluku da se svima koji su se prijavili 15. marta omogući polaganje ispita poznavanja grada za taksiste. Vesić je na Facebooku napisao da ima oko 500 prijavljenih za polaganje tog ispita. Želeli smo da organizujemo ispit polaganja grada za 150 kandidata. Oglas smo objavili 14.3.2022. godine na internet prezentaciji sa pozivom da se prijave podnose najkasnije do 21. marta 2022. godine. Kako se prvog dana 15.3.2022. za polaganje ispita prijavilo oko 500 zainteresovanih, a kako u dužem vremenskom periodu nije bilo organizovano polaganje ispita, zatražio sam da se svima koji su podneli prijave 15. marta omogući polaganje ispita. Tako će ispit polagati 500 kandidata umjesto 150 kako je bilo planirano, rekao je Vesić. Prvi kruzer stigao je u Beograd posle više od dve godine i tako otvorio ovogodišnju nautičku sezonu za kruzere. Kruzerom Viking Leaf, jednim od najvećih na Dunavu, stiglo je 115 putnika i 40 članova posade, a njih je nakon razgledanja Beograda na međunarodnom pristaništu Luke Beograd sačekao nastup umetničkog centra Talija. Direktor turističke organizacije Beograd Miodrag Popović rekao je da dolazak kruzera za Beograd znači mnogo za prihod, ali i promociju grada i Srbije. Kruzeri su jedan od najvećih promotera u toku sezone, pre svega promoteri nautičkog turizma, ali i promoteri Beograda. Beograd ima vrlo značajno mesto, Beograd je na Dunavu, jer Beograd je jedan od najstarijih evropskih gradova. Beograd ima šta da kaže i da pokaže i mi se tokom godina borimo da ti ostanci kruzera budu što duži, da ih bude što više u gradu. Do ovog prvog smo naravno stigli. 2019. godine smo imali rekordne rezultate. Ove godine očekujemo nekde oko 700 pristajanja, što je fantastičan pomak u odnosu na prethodne dve godine, što je pomak i odnosu na neke druge, hajde sad da ne licitiram koje, ali destinacije koje se nalaze iz Dunava.
negde je to oko 80.000 gostiju, samo članova posada će biti negde oko 30.000, kad to sve sabere. Ukoliko nas vreme i druge okolnosti, o kojima naravno sad ne bi, jer mi smo ovdje zbog turizma i zbog nečeg što je lepo, dozvole, ukoliko nam omoguće, bit će taj broj i veći. Sajzi, šoljice, pekači. Sve što od kuće napravi dom. Kupovinom dva proizvoda za domaćinstvo Sigma ostvarujete 50% popusta na proizvod iste ili niže cene. Samo u martu u Metalac marketima. Pravac Metalac. Ne, pa ne. Evo nas ponovo u studiju, gledate emisiju subotom u 6. I da li smo mi došli, pošto se polako približavamo jeli, kraju emisije, da li mi neki zaključak možemo da donesemo i izvedemo još ili nemam, ne znam, ajde razmišljajte o tome, da to hoću da na kraju čujem, jel tako, da ipak neki zaključak imamo, ali opet stalno pričamo o tim muško-ženskim odnosima, jel tako, i stalno se žale i muškarci na žene, žene na muškarce, i koji je možda tu neki, kako bih rekla, problem, odnosno zbog čega možda dođe do problema između muškarca i žena? Zbog loše komunikacije uvek. Zbog loše komunikacije, zbog krize koje se ne rešavaju razgovorom, nego samo nekom odlukom i tako dalje. Mislim, za mene je to. A kada smo kod zaključka za afrodizijak, kome je šta afrodizijak, svako neka pronađe ono što mu je afrodizijak u životu. Imamo još vremena. A me interesuje, da li su za muškarce afrodizijak moćne žene? Ako je muškarac sam moćan, moćna žena ga ne plaši. Ako je muškarac pun kompleksa i ne može da se nosi sa tom moćnom ženom, u bilo kom smislu ne mora da bude to finansijski smisao. Vizualno moćno. Vizualno, kako god. Ako je ta žena nešto malo superiornija ili je on tako vidi, a sam nije dovoljno, nema dovoljno samopouzdanja i muče ga neki njegovi problemi i kompleksi, onda ne može da se nosi sa tom ženom. Znači, muškarac koji se nosi sa moćnom ženom mora i sam da bude moćan. Inače, nema šanse. Šta ti misliš, Marko, o tim moćnim ženama? Ne mislim ništa, da se slažem sa ovim drugaricom. Jel voliš moćne žene, da ja tebe to pitam? No što, volim moju ženu, šta ja volim moćne žene, volim moju ženu. Ne, to je prava stvar. Koja žena je moćna žena? Volim moju ženu, majku, moje dece. Moju ženu volim. Šta imam ja s drugim ženom? Sve si rekao. Bude kakva hoće moćna. Šta da ti moćna? Šta bi za tebe bila moćna žena? Pa ti, pa ona što koja me bičuje, šta? Ne razumijem. Ne, samo u to. Marko, zašto sve šta? Čekaj, ne. Ne, stani, pusti, sad ja pričam. Moćna žena, moćna žena. Šta znači moćna žena? Ja vam kažem, najmoćnija žena, majka, petoro dece, neka koja se bori da ih izvede na pravi put. To je moćna žena. A vi pričate i duh vremena o kojem vi potencirate i u ovoj emisiji jeste da je afrodizijak materijalno samo pare, pare i pare. Karijere, karijere i karijere. To niko rekao. Samo kažemo da je sada, nažalost, generacije danas je bitno da pitaju dečka prvo koliko ima para. Pa dobro, ne, ali ja opet kažem, moćna žena je ova majka posvećena, što se mene tiče, porodici, i ona je stup porodice. Pa svaka žena je stup. Pa svaka žena je stup porodice. Uvek žena je tako, želi da zasnuje brak. Ali da li je, razumeš?
A za neku moćna žena, ne znam, evo je tamo putuje, vamo putuje, karijera, čenta, iška, beva. Ipak je porodica najbitnija tu. Mislim, kada se vratimo, ali žena može da bude moćna u tom smislu. Ona može da bude moćna pojavom, može da bude moćna dostojanstvom, ponašanjem. Tako je. Ne mora to da bude finansijski. Znači, ljubavlju. Ljubavlju treba bude moćna. Neoboriva stena da bude. Ona kod koje svi hrle da dođu u tu toplinu, u taj zagrljaj. To je moćna žena, moćna majka, pa sutra moćna baka. To je moćna žena za mene. Ali, okej, stalno potenciraš porodicu. Jeste porodicu ono što je najvažnije. Sad ću potenciram da se žena... Izvini, stani. Čekaj, čekaj, pa da postavim pitanje. Evo, samo da ti kažem, potenciram porodicu, ma neću ti dozvoliti. Zašto žena koja ima karijeru ne može da bude i dobra majka? Zato što karijera traži odricanje apsolutno i puno odricanje da bi postigla tu neku moć. Nije tačno, nije tačno. Evo, ja prvi put odgovaram obično postavljam pitanje. Zašto žena ne može da bude uspešna majka i uspešna u karijeri? Zašto? A čemu služi muškarac? Ne može. Zašto on joj ne pomogne u tom nekom momentu kada ona se vraća? Zašto majka, zašto moćna žena mora da bude samo uz decu? Zašto? Ja to nisam rekao, ja sam rekao šta je za mene moćna. Ti govoriš i potenciraš da ona ne može da ima karijeru. Zašto ne može da ima karijeru? Ne može da ima uspešnu karijeru. Šta ne može da bude? Uspešna karijera na tom nivou. Imaš toliko sjajnih žena. Jedino ko će da ima babysitterke koje će čuje da bi ona bila... Ne pričamo mi o babysitterkama, evo ova žena nije imala babysitterku. Ja nisam imala babysitterku, pa sam odgajala ovde stranac. Mislim da sam za sebe moćna žena jer imam divnu ćerku od 10 godina. Pričaš o porodici. Pa da li se, posvetila sam njoj, imala sam i uvek imam vremena za nju. Ona je uvek na prvom mestu. Ti meni kažeš potenciraš porodicu. Šta ću potencirati? Pa, ali ti potenciraš da žena ne može koja je majka da ima karijeru. Ja te pitam zašto. Ja sam rekao uspešnu karijeru. Pa zato što porodica zahteva odricanje i vreme. Ne, zahteva, tako je, ne, zahteva. Ja kažem da tačno. Brina, zahteva porodica vremena. Ali ona može da bude, upravo je zato jer se moćna. I treba da bude, i žena treba da ima karijeru. Ideš na sastanke, putuješ po belim svetom za svoje karijere, jer hoćeš da budeš uspešna žena, a vama kao si uspešna u porodici. Izgleda da različito doživljavam uspeh. Ne možeš da budeš kod Dalaj Lama na dva mesta u isto vreme. A muškarac može? A šta je sa muškarcima koji su uspešni i nisu kod kuće ni dom? Samo hoću da kažem, iz tih primera iz javnog života, kakve se poruke, apropo ovoga što ti meni kažeš, da potenciram porodicu. A treba da potenciram tako da se devojke udaju ili da zatrudne i posle mesec dana da se razvedu ili godin dana da se razvedu pa da udaraju po ušima možda za alimentaciju i onda da one budu kao uspešne rodile. Zakačili su se za nekog koji u lovi. To je jave ženi koja može da bude sve. Imamo te primere. Imamo te primere. I te i takve žene su primere. Ne treba da budu primere mladim ljudima. Ali su primer mladim ljudima. To su pogrešne vrednosti današnjeg vremena. Ja sam ovo samo rekao jer si mi ti rekla toliko potencijaš porodicu. Ali treba ovo da potencijam. Ne, ja samo govorim zašto muškarac ima puno, ja znam mojih koleginica, koji su moraju da žrtvuju sve svoje što su imale i što su ostvarile i postigle. Upravo, zašto? Pa zato što je muž rekao ok, ti ostaješ uz decu i kod kuće, ja se brinem o financijama, a ti više nećeš raditi. Da, i taj muškarac jednog dana mu bude dosadno i ode. I šta će ta žena koja je sedala kuće i čuvala decu? Pa je većina toga. Pa dobro, ja to nisam jednog sekunda spomenuo. Čekaj, a ti samim ti, Marko, ako kažeš da ona ne može da bude uspešna i da putuje i ne znam šta, i da ovamo da sedi na dve stolice, samim tim ti si rekao da je to bolje žene da ta sedi kod kuće i da čuva decu, da kuva, a on ide, zarađuje pare i to je to. Ona ne može da ima karijer. Ja, očigledno, ja ću morati ponovim samog sebe izgleda da neko mene ne razume da... Morat. Znači, za mene je uspešna žena koja podiže petoro dece, a ne ona koja ima karijeru i ne znam koju platu 1000 evra. To je moj stav i moje mišljenje. A dobro, mora da ima i novac za tih petoro dece. Pa? A ako taj muž ne može da podnese, izdrži i nosi to petoro dece... Pa da ih nije onda pravio, onda pravi socijalna mi uđe. Izvini, kako se živjelo pre 100 godina? Socijalna, pa što kad sad bilo pre 100 godina? Kako se živjelo pre 100 godina? Sad više nije 100 godina, to je 21. vek. Koliko si dece rodila? Jedno, dva. To je drugo. Rodile su 12-oro, 15-oro dece nekada. To je bilo drugačije. I koji uspešno žele? I šta im je falilo? Drugo vreme, isto je vreme uvek. Hoću da pitam šta im je falilo?
Čekaj, nemoj da priđe, šta im je falilo, živjeli su na hlebu i na vodi. Treba Instagram, šta im je, treba lajkovi. Pa kako, pa znam, moja baka je bila 1918. godišnje, mislim, o čemu mi pričamo. I znam dobro kako je živjela. Svakako je, svakako je svako i vreme. Ali to nije bio život, to je već bilo mučenje, ovo je 21. A šta je bilo pre 200 godina, pre 300, u srednjem veku, šta je bilo? Pa kako je bilo... Pa zato što je 21. vek, šta treba... A kako je položaj bio žene? Kaži mi šta treba bude 21. vek. Čekaj, kakav je bio položaj žene? Pa žene nisu imale nikakva prava, žene su sedjeli kući. Šta treba da bude 21. veku, pošto je 21. vek? Šta treba da bude? Pa treba i žena da ima mogućnost... Da bude uspešna, a muž da čuva decu. Ne. To si malo pre... Ne. Ti čuješ samo ono što želiš da čuješ. Ja mislim isto... Ne, nije tačno. Ja samo tebe pitam... Ja samo tebe pitam i dalje, evo vas da me pitam, zašto žena ne može da ima i karijeru i decu? Može, ja se slažem sa tobom. Ja znam brdo mojih prijateljica koje imaju uspešnu karijeru i veliku već decu, koje su odgajale same i ovako i onako. A kako same, ako imaju uspešnu karijeru, pa nisu tu. Pa pazi. Pa nisu te žene koje su uspešne, pa su vam zaradi online. Pošto je 21. vrek, onda online. Ti moraš imati pare. I da ti neko pričuva dete. Ja imam brdo drugarica koje... I kakva je to majka? Sad imaju... Pa čekaj, sad treba stalo onda stop da ljulja bebu i dete i da bude da gleda u dete. Nije loša majka žena ako ide da radi i plati za to dete da ga pričuva. 80% žena mora da radi da bi tu decu hranila. Ljudi, o čemu mi pričamo? Ako hoće da kupi stan, da žive u stanu, mora da digne kredit. Marko priča kako je bilo pre 300 godina. Da, tako je bilo, ali mi ne živimo pre 300 godina, mi živimo danas. Kako to da živimo? Znači, mora žena da bude, da ima svoju i profesiju i da ima svoje. Jer kada se žena osloni na muškarca 100%, to nije dobro. Da, ona odgaji decu i taj muškarac jedan dan ode. I šta ćemo sa tim? Šta, kada je žena? Šta kažeš? Žena nikad nije otišla s drugim. Zašto priča? Otišla je, pa možda je nešto paralelno s drugim. Ne radi se o tome. Ali mora žena da bude samostalna. Mi živimo u 21. veku. Znači, nekada pre 300 godina muškarci nisu napuštali žene, jel da? Moj deda nije napustio moju baku. Ni moj deda nikada nije napustio. A to se sada dešava svaki drugi dan. Pa zato što je sve ogrezlo materijalno. Pa nije tačno, materijalno ne mora da znači. Imamo slučaj, ja ovo moram da ispričam. Imam klijenta koji je stavljen od strane supruge i deca su pripala njemu. Znači imamo i taj slučaj, nije da je samo, mislim, znaš, ono kao da su samo žene u celoj toj priči. Apsolutno imamo i te slučajeve, ali nije tačno da žena ne može biti uspešna i pored jednog deteta i dvoje i troje i tako dalje. Po meni, da, žena može biti uspešna, imati karijeru i mora biti svoja. Mora biti svoje, jer mi nikad ne znamo da li ćemo biti same u životu ili nećemo. I da li će ta ljubav trajati. Pa dobro, i može da propadne posao tog muškarca i onda je isto katastrofa. Recite vi meni, pošto evo došli smo do kraja ovog izdanja. A ti svađe smo ovdje. Zovite neku ženu sljedeći put. Pa nismo, ovo je svađa. Ovo su rasprave, ovo najzanimljivije u emisiji. Nemoj, molim te, Marko. Šta zaključujemo? Šta je afrodizijak danas? Šta, evo, ne, evo, pošto Marko smeta, daj, molim te, uroče, taj afrodizijak. Šta podiže samopouzdanje ženama ili ti muškarcima? Gočno. Meni lično dobra hrana, dobro vino, druženje sa divnim ljudima, to mi je onako, ili sa partnerom. Sve to, ja i on, face to face. Aha. Marko? Pusti me da razmišljam. Onda se da... Ajde, a ti razmišljam. Ajde, se pričam. Ja sam rekla malo pre da za mene svako mora da pronađe svoj afrodizijak. Ako je za nekoga kuco macu ljubavi, bebice, neka nađe to. Ako je za nekoga medu brunda, ako je za nekoga ti si taj muškarac koji je moja stena, neka nađe to. Svakome po zasluzi, što bi se reklo. Za mene muškarac treba da bude muško, treba da zna da voli, treba da zna da zaštiti, treba da zna da pruži pažnju, istovremeno da brine, da stvarno bude oslonac. Eto, to je moj afrodizijak. Muškarac mora da bude oslonac, a ne da... Dobro. Marko? Neću uopšte pričati o tim stvarima, zato što sada dali ste mi malo vremena da razmišljamo, da se ne svađamo. Za mene je najveći afrodizijak osmeh moje dece
I kada ja postavim pitanje da li si ti najsrećnije dete na svetu, ono potvrdno kaže da. Znači, ako moje dete nije srećno, dovodim u pitanje moju karijeru, ženinu karijeru, uspešnost, jakog muškarca, jaku ženu, ako to pati dete u kući. Ima i neke nesrećne dece koje... Jer opet kažem, nemoguće je deca da budu srećne, jer velike karijere, uspešne žene, uspešni muškarci, zahtev, imaš firmu samo, sastanci, krediti, putovanja, sajmovi, nisi tu zemljače. Kupuješ ljubav kao ono, dete, ti ima oca, ti ima majku, ljudi, ovim pričate o jakim ženama, jakim muškarcima. Zato da se vrati, znači, ljubav dati porodicu. Porodicu treba čuvati jer mnogi je mnogo lako prodaju. A porodica se ne može tako lako kupiti. Nije to, nego i mnoge žene žrtvuju porodicu zarad karijere. To je stvarno strašno. Da ti ne kažem, ja znam primere da žena abortira 3 puta zbog karijere. Ona neće sad da rodi dete, ona abortira 3-4 puta. Pa je sad rešila da rodi dete. O čemu pričamo? I to je jaka žena za mene. To ne podržavam sigurno. Nisam ni mislila. Takve žene, tako da u svakom slučaju... Ali neko ko ne zna za to, reći će vidi kako je uspešno, jaka i dobra. Ko ne zna za te abortus. Šta ćemo sad? To je nova tema za sledeći put. To je nova tema za sledeći put. U svakom slučaju, uspeo si, Marko, da se odbraniš od nas žena. Hvala što ste bili gosti ove emisije Subotom u 6, a mi naravno počeli sa muzikom, tako ćemo i da završimo. Ja sam Andrina Pešić i ponovo vas pozdravim. Prijetno! Levo od mene tuga je, desno od mene ponor je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Levo od mene tuga je, desno od mene ponor je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Za 100, za 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno, da zaboravim na tebe konačno. Za 100, za 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno, da zaboravim na tebe konačno. Bolje sve, desno od mene pustoš je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Levo od mene bolje sve, desno od mene pustoš je, a ispred mene stojiš ti, ništa bolje veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. Za 100, za 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno, da zaboravim na tebe konačno. Za 100, za 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno, da zaboravim na tebe konačno. Za 100, za 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno, da zaboravim na tebe konačno. Za 100, za 180 stepeni, okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno,
da zaboravim na tebe konačno. Od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Dostajete nam u pozorištu i u bioskopu.